Ljudi, hteo da ideš kući, lupo na vrata ovo. I onda budu nominacije, ti ustaneš i kažeš Nena. A ta žena te dovela do ludila pre 20. Da, ali mene Nena došla i za moje lato. Zato sam, jedino zato sam i glasao za nje. Neko ko tebi vređa u porodicu, ko što je vređa u Luni, ti ne možeš ustaneš da glasaš za neko drugo. Ne možeš, brate. Meni je to nelogično. Ali meni je opet banalo da glasam za Sašu, kako znam da ne može da ispadne. Da, ali ispadneš iskren prema sebi i kažeš ono što jesi. Kao da ja ne znam, pa ja sa tim stolom, ako neko se pljuvao i sa Saškom i to i napušavao, to sam ja. I prvi sam ustao i napušio kad je Mike napala sa tobom zajedno, brate, tamo pored tebe. To što nama znači... ...porodicu sve najgore. Ti poludeo, hteo da ideš kući, lupo na vrata ovono. I onda budu nominacije, ti ustaneš i kažeš Nena. A ta žena te dovela do ludila pre 20. Da, ali mene Nena došla i za moje lato. Zato sam, jedino zato sam i glasao za nje. Neko ko tebi vređa u porodicu, ko što je vređa u Luni, ti ne možeš ustaneš da glasaš za neko drugo. Ne možeš, brate. Meni je to nelogično. Ali meni je opet banalo da glasam za Sašu, kako znam da ne može da ispadne. Ali ispadneš iskren prema sebi i kažeš ono što jesi. Kao da ja ne znam, pa ja sa tim stolom, ako neko se pljuvao i sa Saškom i to i napušavao, to sam ja. I prvi sam ustao i napušio kad je Mike napala sa tobom zajedno, brate.